Desde braćo, de Stefan, desde braćo, moje ime je Stefan. Danas ćemo igrati Brawl Stars. Imam 3806 trofeja, ovo je moj prvi video Brawl Starsa. Inače, snimat ću igrice, evo su moji brawleri. Tako da kažem, fale mi oni. Snimat ću live kako igramo, kako pušamo od 3900 na 4000 trofeja do tika. Ajde uđite svi u klub. Ima nas 112. 12, izvinjavam se za 112. Sve veliko, carevi 7, treba nam trofeja. Ajde da napunimo taj klan i sve tu. Sve ću vas prihvatati, ali evo ovako. Likovi do 200 trofeja mogu da uđu. Ko ima 200 trofeja barem može da uđe. I tu su i oni, ja igram sad sa Nemanjom i on ima svoj kanal. Nećemo ga sad sponzorisati. I evo još jedan put klan. Evo još jedan put klan. Tu sam ja sa 3800. Evo ga moj akaunt, drugi. Stefan Fu, isto je ovde Stefan Fu. Ali, da li zna neko kako mogu ja da promenim ime? Settings, creates challenge name. Free, da li da stavim OP? Ajde idemo da promenimo ime. OP razmak, pa ćemo staviti pravu liniju, pa ovako Stefan. Šalim se malo. Nešto sam se malo sprdao. Da, evo sad ću vam pokazati jednog mog bliskog prijatelja u klanu, Marko. Veliki pozdrav za tebe, Marko. Shelly, rank 20. Spajka ima 15. Power 10, Shelly. Spajka ima car. Car moj. Znači, kida. Kida. Ajdemo sad, aj Nemanje, idemo da opalimo jedan game. Idemo da opalimo jedan game. Ja ću uzeti... Aja, koga da uzmem? Uzet ću Bibi. Slabo znam da je koristim, ali nema veze. Ovaj moj drug Nemanja. Ovaj moj drug Nemanja ima ga na 17. rang. Ouuu, internet. Dobre. Prestao bug. Au, au, sine. Ouuu, ja neću na centar. Nemanja, ako je lud, nek ide na centar. Ja ne idem na centar. Nisam neki... Pro u došao da vam tu ubiše ga. Dobro, uspit ću, pobegnem sa Doni, malo neka se 217 healthy, oni neka se rokaju i ja neću, ja se ne rokam. Ne, odleti, odleti dole, bre. Oooo, kakav skill sa Bibi. I... Ste videli, braća moja? O, na koga smo naderila, malog? Naderila i na Taricu. Joj, Nemanja. Dobro, 9 na 8. A, u sine.
I mandame tu palli come tonna gnu. Storio mi se. Ne manja. Ja izlećem, ja begam. O, Nemanja. Koji si ti kreten? A! O! I mene ubili, ja sam mislio, da me puca Tara. Ja nisam bio sam magli. Joj, izvinite ljudi, molim vas. Dobro, nema veze. Hajde da... O! Evo ga Nemanja na Skype-u. E, gdje si Nemanja? Tu sam. Vrate, ajde da igramo. Ajde. On treba da napravi svoj kanal još. Znam da sam rekao da ima svoj kanal, ali nema ime. I onda ne mogu sponzorisati kanal. Ali ja bih vrlo rado sponzorisao njegov kanal. Što je on odličan gamer. Voli da igra igrice. Ja sam se zapričao i mene će da ubije. Čuti, kako da ga ubijem? 284. Ne. O, ljudi, mene su ubili, izvinite. Nisam se prilagodio. Nemoj, oba idu na tebe. Oj, sad nemaš kako da pobegneš. E, mrtvi smo, peti smo, burazeru. Mi smo peti, moramo da begamo, begaj dok te noge nose. Ne, koliko si... Ubio sam ga. Koliko si jadan? Umro si. Koliko si jadan. Hajde da budemo peti, bre, beži. Brate, ja ne mogu sam na njih. Kaži mi je buo, imaš buo. Jeste da ja imam 3800 trofeja, brate, protiv njih ću... Kako se ga razvali, bam! Ali buo ima 6, bre, beži. Uzmi sljedeći put ti buo. Ne bi ja buo sljedeći put. Uzmi, baš ne brigaš ti najmanje rank. Evo ga, dinamajk. Ovo, brate, ja moram da begam od ovog buo. Osam ima. To ti je, brate. A ovaj drugi ima 7. Da. 3 buo imaju na serveru. Brate, koji je fake? Morsi. Ne, koji sam? Koji sam kreten. Ajmo mi daj na majki... Bo. Ti moraš daj na majke i ja bo. Neko da ga nalegam. Ba. Koji tebi on nalegam? Ajde, kidam. Kom? Bo. Ne znam. Nisam bila, sad ću pasit ću ti pokažem. Vidi, ja ću slušati možda do pola dok ti dođe do nje. Može i sliša. Pa cijelo, ja samo idem da bi... Kravi brok. Ne. Ja idem na ove... Ja, a ne, nisam uspio da ubijem broka. 1300 HP. O, 2000 healthy. Alo, kralo me bije. Da li ćeš imati ove kutije dok neko nije došao u centar? Ne, mrtav sam. Mrtav. Beži. Jes. A beži ti! Gde ću da bežim, a gde ću da... I drugi smo. Treći smo. Nismo treći. Treći smo. Plus tri. Takođe. Još jedan. Meni je 10. Meni je 10. Ne znaš ti da koristiš. Šta? Beni majka. Želim vam bar da... Ne, vrate, ja ću da znam pen. Mogu milijenog bravlera. Ajde, bre. Kako ideš, vrcu, 5, hvala. 5 power, 17 tank. Hvali. Ti ako jako skidaš, ja te još healam. I koliko ja skidam na blizinu, pa ja mislim da će da ih rasturim. Evo ga. Evo ti mala pomoć. Dođi dole na centar, imamo 2 kutije. Baš 2 kutije smo morali da imamo. Ja begam. Ja begam. Ne, Shelly me u... Star Power ima! Star Power, stvarno.
Shelly, beži da to ne menjam. Shelly, star power. Pogledaj, pogledaj da li ima star power. Ima, zaledila me bilo. Pa da. Kada odlučeš jedan star power, dobiješ i drugi? Ne. Možeš da dobiješ oba dva. E, ajde na ovu godelu primu. Bo, a ne idem na toga primu, va ti idio gdje ide. Alo, ja sam klop cijelo. Pomagaj, brate, alo, je, sad sam te gotovo, imaj. Pomagaj, brate. Bul je kod mene, bul je ovdje unutra kod mene. Sad ću ga odnesem, bum! O, to. To je to, ajmo svi da igramo. Kako sam ga, kako smo ga rešili. Uf, hvalim ti se, Bože. Imam ulti, alo. Hvala. Znaš što, šta će mi ulti? U slučaju sam ga iskoristio. Koji sam kretio? Pokupi me još na gore. Bogu je mi. I meni. Izvinite ljudi zbog ovog interneta. Ja ću. Ja imam 6. Ne, ja imam 6. 8. Dobro, ja mislim da smo dovoljno jaki ali da... Ali znam, ali imaju, nešto oni imaju? Oni imaju vidi, ali prima koliko ima? 14. Ajmo prvo Shelly. Ona će nam biti na kraju problem. Sad ne primava. E, sad. Da ga dovatimo. Nemaš, ako ima ulti gotovo, ako bude napunio ulti gotovo. Da ga dohvatimo za noge. Jo! Trebao si da ga odbaciš u kako se zove onaj djavo. Ne, možda budemo prvi. Ne! Ubio sam ga. Ma ne možeš Shelly, ne možeš Shelly. Imala je ulti. Ništa, nema veze, sedmi smo. Koji kretan. Slušaj, mene je sedmi smo. Igram što da imam. Sedmi smo. Ajde da otvorim ovu jednu kutiju. Ne biš kraze. Tu mi kao će kraze. 200 token da moram. Uže, sad ću ti dobiš lagano kutije. Jeste tako. Moj brat super pro igrao. Da. Ljudi, vreme je da završimo klip i vidimo se u sledećem. Ćao!